Ele quer cobrar uma pensão injusta. Isso não é. Olha essa rua.
Kamu gak usah pikir. Tebi isto tako. Tamo tu si pazi, tu ti hoće. E, dobro je to. Samo ga zafitili koliko god ide. Mislim da ruke na omakav štap. Da, da, da. Ma to je zakon, ja ovo mogu cijeli dan držati, na, kaj. Probaj. Pa to nema jebote. Da. Kužiš? Tvoja je još lakša. Da. Možda malo. A za meni je ovo kukarete. Ma joj, kao i ovo. A ja sam prije te opreme nosio štapove, do, tu one, tripod one. Da, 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 da. A koji, što mi se ne da s tim zajeba, ovo mi je tako zanimljivije. Ovo stano ti možete i zagrist neke drugo ono. Da, imaš jedan štap i to je to. Ma da. Ja sam ovo i prošle godine, ali sam stavio ono dole, pa, da u gore imaš ribu. A ne znam, nešta. Opće nemam pojma kada je to. Stavio samo Crne Gori i kruh. Mislim da ovo bacao. Da. Teko ja ne znam. Da. Kaj to je, evo te. Pauk. Pauk, malo. Pa vidim uopće da... Imaš ovaj. Imam, imam. Viš njega se... Vidiš, ove su ti samo odrobne. Da, da, da. Ova crna ova i bočne. I bočne. Bočne ti ima isto. Eto, sve ono... Jeba te koji kapitalac, a? To na kuku, god! Za malo. Samo, samo odsjeće i da. Dobro za... Da, da, ali ovo ti je jedna najkvalitetnijih riba, da, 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 da jest. Već sam, jučer sam čitao da je neki rekao...